Žela, kaži mi kako si zadovoljna pesmom s obzirom da ima preko 3 miliona pregleda za samo 6 dana i da si bila prva u trendingu. Mi smo lično svi oduševljeni pesmom. Kakvi su tvoji utisci? Pa hvala ti puno. Ja sam presretna i prezadovoljna. Stvarno ovo je veliki uspjeh za mene. Biti u trendingu u 6 zemalja, to je meni wow bilo. I radilo se puno na pjesmi, uloženo mnogo truda, rada, ljubavi, nema čega nije bilo i onako nisam znala šta da očekujem, nisam se ničemu nadala i onda je ovo meni pogotovo bilo neko dodatno pozitivno iznenađenje. A spot je rađen, mislim kadrovi su jako lepi za spot i ti si jako lepa, kako veze Marija sad ima sa tim spotom? Pa njeni prijatelji dugogodišnji su eto u tome svemu i oni su mi radili spot po njenoj preporci, smo se nas dvoje spojili, Miomir Milić, ja, on je sada moj jako dobar prijatelj, tako za kratko vrijeme smo se tako dobro uklopili, puno toga prošli skupa i eto presjetna sam zbog svega, stvarno. Ja su stizale čestitke od nekih kolega, čula sam sad da ti Ana Bekuta rekla da ti je sjajna pesma, je li bilo još nekih komentara od nekih drugih? Naravno, mislim sad nema smisla da nabrajam, pošto je bilo stvarno dosta i ne bi bilo lijepo da izostavim nekoga, stvarno sam svima prezahvalna i naravno da pamtim to, jer ja sam na početku, vjerovatno i njima tako bilo i teško i trebali su podršku, oni je meni pružaju i ja sam prezadovoljna. Je li ima nekih planova za novogodišnje nastupe? Mislim, ti si jako mlada i sve to tek sad krenulo, ali kaži mi gde ćeš nastupati? Novi Travnik, trg. Tu sam. Lepo.